predstavnici mlade populacije su Uroš Bošnjaković i Dejana Savić, učenici ekonomske škole Slobodan Minić. Sa njima ćemo razgovarati o tome šta mladima najviše nedostaje kada je situacija ovakva kako jeste sa koronavirusom. Uroše, šta tebi najviše smeta? Pa smeta nam ta odaljenost svih nas i nekako što ne možemo da budemo kompletno svoji i da komuniciramo kako treba, nego moramo da poštujemo tu distancu, maske i da se odaljimo jedni od drugih. Dejana, šta su tebi prve smetnje koje ti padaju na pamet? Pa isto kao što je Uroš rekao, to neko društvo i baš zbog toga što je nama, pošto smo mi četvrta godina, pošto je ovo poslednja godina i nekako smo i razdvojeni i to nam onako baš, da kažem, teško pada, jer smo navikli da uvek svi budemo zajedno i posebno i zbog učenja, jer online časovi nisu isto kao kada dođemo u školu i to nam isto baš nedostaje. Baš kada pričamo o druženju, o komunikaciji između mladih, sad se više nego ikad stavlja akcent na to da pravimo distancu. Koje vidove komunikacije koristite da bi se i dalje družili sa prijateljima? Pa, društvene mreže su sad aktualne mnogo više nego i pre zbog same pandemije, tako da se preko kamere čujemo i pričamo se i tako. Pa isto kao što je Uroš rekao, nekada to u školi se viđamo, ali sada kada budu online časovi nećemo imati toliko vremena ni za druženje ovako van škole, ni da idemo u školu, ali najviše preko društvenih mreža. I preko društvenih mreža i ono što ste mogli da primetite za vreme nastave koja je trajala do danas, od ponedeljka svi znamo, preći će se na online pa ćemo vidjeti posle raspusta kako će to sve da izgleda. Šta ste zapazili kod svojih vršnjaka, kako i na koji način sprovode protiv epidemijske mere, Uroše? Maske, alkohol, kao što nas i u školi prskaju nas alkoholom, obavezne su maske, svi to poštujemo koliko je moguće i da bi sprečili dalje širenje virusa. Dejana, o čemu razgovarate kada su protiv epidemijske mere u pitanju, da li vam neka konkretna smeta najviše? Pa ja mislim to što su nam sada skraćeni izlaci do određenog vremena, odnosno do 6 sati, jer i kada smo prva smena i druga smena i kada bismo izašli inače za neke svoje lične potrebe ili društveno, ne možemo baš sve na vreme da stignemo, tako da je to isto nešto što će nam najviše smetati. Imate li neke ideje kako biste vi ovo sproveli tako da bude što bezbolnije i što manje traumatično za vas? Joj, to je sad jako teško pitanje. Možda uz neke adekvatne mere koje bi bile nekako dobre i za jednu i za drugu stranu, da se nađe neki kompromis, ali mislim da je to jako teško naći s obzirom da je situacija već više alarmantnija nego što smo očekivali. Posebno se akcenat stavljao na mlade koji bolje podnose virus, da se uzdrže od kontakata, da ne bi prenosili starijima. Kako se vi osjećate povodom toga kada se to akcentuje? Mladi ljudi, vodite računa, mladi ljudi, pazite. Pa ja mislim da ne treba tu praviti neku razliku, jer to je, ako je jedan taj isti virus u pitanju, onda je moguće zahvatiti sve nas, ne postoje sad te neke grupe, ali ako je baš na nama onako akcenat, mi onda treba makar malo da se potrudimo, makar dok smo u školi ili ovako u gradu, da poštujemo te neke određene mere. Stekao si jedno vreme utisak da se malo više prestupire u mlade na vašu odgovornost i na vašu savest, pa kakav je komentar po tom pitanju? Pa jeste da smo mi mladi malo više aktivniji u gradu i u izlastima i generalno u celokupnom životu i mislim da treba malo više da povedemo računa, ali opet ne da se toliko prestupira u nas. Tako je, i višak slobodnog vremena, a i višak energije kod vas je prisutan. Kako najbolje iskoristiti vreme i energiju? Pa mislim da ćemo se sada fokusirati na učenje i na spremanja za fakultete, posebno naša generacija, a za ove ostale mislim isto da će se naći neka aktivnost, nešto što ćemo moći da radimo. S obzirom da smo zatvoreni nekako u kući, mislim da će to biti više neko malo, neki lenji oblik aktivnosti, filmovi, serije, nešto, kućne aktivnosti. Da li možda planirate da uvedete nešto novo u vaše živote, neki novi sport, neku edukaciju, nešto da se oprobate u čemu do sada možda niste imali vremena i kada? Pa kod nas je sve moguće, svakim danom se stvaraju sve neke nove ideje, stvarno svakog dana i pričamo šta možemo da radimo i smišljamo neke nove, da kažem, izazove za nas, tako da mislim da svaki dan treba da očekujemo nešto novo. Uroš, imaš li ti nekih novih ideja koje ćeš da isprobaš za sve ovo vreme?
pa mislim da ću se više fokusirati na učenje i prikupljanje poena za maturski ispit i prijem za višu školu. Tako da mislim da cela naša generacija treba da iskoristi ovo vreme.